Arijana Kelečević i Melani Durmić nam dolaze. Arijana iz Laktaša, ima 20 godina, u timu Aleksandra Milića, Milija. Ginem, magazin, prva pesma. Ovde su Arijanina sestra i drugarica. Dobrodošli. Ja na koljenima sam i bit ću tako znam dok se budem sjećala tebe pod prstima. Ja iskupila sam ti koje boje zid i za koje sanješ ti. Ginem sa tobom ljubavi, ginem ko vojnik na noćnoj straži, ko čovjek koji sreću traži. Oh, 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 evo idem, a samo za jedno još brinem, što priznat ću si sve ja kad ubiju me sjećanja. Ginem za tobom ljubavi, ginem ko vojnik na noćnoj straži, ko čovjek koji sreću traži. Oh, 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 evo idem, a samo za jedno još brinem, što priznat ću si sve ja kad ubiju me sjećanja. Tebi je teško. Pa nije. Ginem, za tobom ljubavi ginem, ko vojnik na noćnoj straži, ko čovjek koji sreću traži. Oh, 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 evo idem, a samo za jedno još brinem, što priznat ću si sve ja kad ubiju me sjećanja. Hvala, bila je to Arijana. A sada Melani Durmić, devojka koja nam dolazi iz Elburga, iz Holandije. Soro mama bo Eder lezi Oro kelena Oro kelena Dive kerena. Bravo, Melani! Tu je tata. Aplauz Jelena Karleuše za prvu pesmu i evo glasova. Milani već ima dva, Arijana jedan glas, ponovo Arijana Kelečević. Hit iz 90. godina prošlog veka, Jami, Šibica. Bilo veselo. Da, to je nekad 93. 94. koliko se sećam. Onako kroz maglu malo. Ja nemam mira, niti pet minuta.
To Mili sa Arijanom. Jeste. Izvukli tu stvar baš ono. Ha. Ona nema tremu uopšte. Nema. Pa nema. A ti? Ja bukvalno imam više od nje. Zašao je mrak u sve stanove, a ja za tebe imam druge planove. Spustilo se nebo, digao se pod, poljubaca za tebe sam puna kao brod. Sad će splanem i polu, sve usudim, na to se pališ kao šibica. Sad čas planem i poludim, nema stvari koje ne smem. Šibice moja, ja ću da te kresnem. Da, da, nešto komentarišu, nešto oni dogovaraju, razmenjuju iskustva, ocene. Napravo te. Da, a mi ni tamo ni ovamo, šta da radimo? Sad čas planem i poludim, a tada se sve, živite moja, ali ću da te kresnem. Hvala Arijana, čuli smo je u toj svojoj drugoj pjesmi. Ponovo Melani Durmić, samo pesma zna, usnije Redžepova. Samo pesma zna. Dani, samo pesma zna kako voli kad duša se neberom rani. Bravo, Melani! Živote isto. Idemo, lagano. Čekamo ocene. Zati malo bi da za tobom u vatri od ljubavi gori. Zati malo bi da te volim i pazim i noćima tvori. Korak li si bio, čemer moj, dušu si mi pio. Da vidimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 2, 3, 4, 6. Naredni kroz takmičenja, vidimo i prve reakcije Violetine kao njene mentorke, sjajno, pridružujemo se čestitkama, svaka čast. Žiri je ovdje bio jednoglasan. Hvala, kada je Marija u pitanju Arijana Kelečević iz Laktaša, dva glasa podrške, jedan od Dragana Stojkovića Bosanca i Jelene Karleuš. Nedovoljno, nedovoljno da bi ostalo tako. Ali ja mislim da ovdje Žiri nije dobro izlasao. Ovdje je trebalo da bude najmanje tri glasa za kandidatkinju broja. Nije u redu prema šou, ne prema vama. Da, ja isto to mislim. Pa evo da čujemo šta kaže George, koji jedinici obično, on je zaboravio na jedinicu. Da, vidim da je večeras nebitno otprilike šta ja kažem. Nije mi se dopalo, amaterski mi je bilo. Sve
ali bukvalno sve mi je bilo materski. A kandidatkinja broj 2, ono što sam očekivao, bilo mi je lepo. Dobro, Jelena. Tiho. Pa, jeste bilo materski. A kako materski radi, bre? Čekaj! U smislu, nije bilo onako kako ti spremiš kandidate i to bude onako do detalja precizno odrađeno kako treba. Ovde se vidi da se nije baš radilo sa kandidatkinjom. Kako nismo radili? Ali po prvoj pesmi, koju je ona jako lepo otpevala, čulo se da ti za početak znaš da pevaš. Onda imaš odlično ponašanje na sceni, fantastično izgledaš, ti si jedna rasna devojka koja izgleda top. Hvala imaš lijepo. Odličnu energiju. Mislim da te je glasova koštala druga pesma, da. Koja po defaultu ljudi misle da ako je što s pesma, da se bira zato što, na primjer, ti ne znaš da pevaš. Ne, nego si ti u prvoj pokazala da znaš da pevaš, a u drugoj si htjela da pokažeš, ali Jelena, da daš druga šou. Pesma nije takmičarska, mislim, odmah pa da se to razumijem. To je za šou. To je Mirjeva pesma i... Je li to tvoja pesma? Je moja pesma, ali samo ti kažem, cilj je bio da prekinemo mrtvački repertoar. E, ja pa prekinuo se. Ne ima ovde mrtvački repertoar. Ovde se brije danas, brate. Šta je bilo ovde mrtvački repertoar? Šta je stvarno? Bilo je dosta mrtvila ovde. I ja smatram da je ona u prvoj pokazala da zna da peva, a drugo je, malo me je razveselila. Možda nije pametan izbor pesme, ali shvatam nameru druge pesme. Ali da si ti jedna rasna devojka koja ima super energiju i ponašanje na sceni, to je bez daljnjeg. Hvala. Jelena, ajde da kažemo što Mili kaže na mrtvačke pesme. Evo, da idemo ovako. A koji su Plava to termini ciganka, uopšte? Hajde, sreća moja, Mađije, kad ima majka ponovo, hajde, Cico, Plavuša, ne kunite crne oči. Ako je, pa mislim, pogledajte, kad mi svi zaborave, volim da te volim. Samo pa pesme, šatra, fenomenalne. Šatra. I ja stvarno pohvaljujem. Ja ću vidio tebe da se ubijem. Ti sa svim svojim odabirom. Ja ću od tebe, ja sa svojim odabirom. Pa vidim koliko, što si došao ovde, gde se peva šatra. Potamnio se. Ako ti ne valja ova šatra. Mili, nemoj da guraš svoje pesme, samo to nemoj da radiš. Ne guram ja svoje pesme. Nije, uopšte to pitanje. U pitanju je da svaki kandidat se pokaže na različite načine. Mi smo, imali smo i druge opcije, ali tako? Rekli smo, ajmo nešto drugačije. Ajmo napraviti neki osmeh. Ma ti si joj dao pogrešnu pesmu, kako reagujete? Pogledajte njeno ponašanje, pogledajte izgled. Šta vam je? Otpevala je prvu pesmu, stvarno dobro otpevala drugu. Pa vidio se dobro. Šta nije bilo dobro? Pa to s kilometar vidiš da je to gotov pevač. Od svega mi se dopadao. Čega nisam rekao. Čekaj, prvo Bosanac pa ćeš ti. On je stariji od tebe. Ne čuo falš. Ja ne znam šta je ovde falilo, jel? Mislim, stvarno. Sem ove druge pjesme kod prvog kandidata, znači, Mili, ti si stigao ovde, bio na ove prostore i ovako zagadio muzički život. Ovo je, kako ja doživljavam Turbo Folk, to mi je prepesno. To ti je, da ti kažem, ali hitko vrata, Miki. Ali zato 300... Ali ovo je bio hit, Bosanac. Ali 300 miliona je 300 miliona. Pita Jelenu, kako je kad izašla Šivić. Bosanac, ali ovo je bio hit. E, što ga prekidati? Pa daj, pustite čovjeka. Bio je u to vrijeme hit, zna se i zbog čega još jedne stvari. Ja ne bi to rekao naglas. Zbog čega? Neću da kažem. Zbog čega? Nije biti. Pa ja mi je to dobro izdala, prvo da se razumemo. Imala je i onu drugu pesmu. Dobro mi tiče prve kandidatkinje. Ja mislim da je bilo najviše za 3 glasa da Saša presudi, ali prva pjesma je stvarno bila dobra. Stvarno. Stvarno si pokazala jednu muzikalnost, za razliku od prošli ili pretprošli put, kad sam se ja malo našalio s tobom da imaš onaj vibrato, da ne kažem ko drži prst pa pjevam ispod šatora i tako dalje. Ali, stvarno si bila, napredovala si u ovom krugu za moj glas. I ja ću ga braniti. Druga pjesma, a priori koje pjeva, ja sam protiv. Jer je to pjesma koja nije pjesma. Jednostavno, to ja ne mogu da slušam, to mene jednostavno smatram kao muzičar da je to ispod svakog, nije bitno. Dobra je pjesma, Milijeva je pjesma, odlična je, ali nije za ovu priliku i nije za... Što se, znači, ja sam ti dao i halal bilo. Hvala lijepo. Eto, da je živa mi bila. Doduše, ja nisam sve gledao, ali vjerujem Popoviću, on tamo prati sa svih strana i onda ja vjerujem da je to bilo bomba.
Ja bih dao vlas, nema tu što. Pa znam, pa ja sam dao, šta hoći više Popovića, nego jedino da je vodim za Banja Luku. Ti si dobro odlučio i to je. Ne mogu da. Što se tiče tebe, dušo moja, ti si prosto zaštopala. Šta je radila? Šta je? Zaštopala. Nije. Zaštopala? Samo, dozvolite, molim vas, dozvolite. Svako tvoje pojavljivanje imam utisak da ti je velika tegoba šta da uradiš sa sobom, sa svojim glasom, sa svojim nastupom. Prosto si dala, čini mi se, 30% od onoga šta vri u tebi. Ja ću ti kažem očito, šta je. Očito da mentor, sad, vrlo ozbiljno, Miki, ne, sad, dobra, nije ništa zlonamerno. Nemoj da mu upadate u reč. Nije zlonamerno. Ne može da pobudi kod tebe neku emociju na tvoj. Zato što se ona brani od toga. Na tvoju vokalizaciju, na tvoj pristup pjevanju i tako. Iz tebe izvire nešto, ali nikako da izbaci. Kao što je primjera dalje. Hej, Ederlezi. To hej, sad ću tebi reći, ti i ja pričamo kao muzičari. Taj fortissimo nije ni bio ni forte. Jest. Zagušen, jednostavno, pa pogriješi, nije važno, nek pukne glas. Ja bi ti odmah glasao. Suviše kalkulantski, nešto te pritiska, nešto mora tvoj mentor da uradi s tobom da bi ti eksplodirala kao zrela, ne znam, jabuka. Dobro. Eto. Ana, nastavi. Istina je to što govoriš. Ja sam sa Melani radila i dala sam joj glas. Naravno, ona je veliki talenat. Ali šta njoj fali? Ona se plaši da podigne intonaciju za pola tona. Nesigurnost. Melani, dok god to ne prekačiš u svojoj glavi, veruj mi, stagniraćeš. Doza komfora, da. Tako je. Ona bira da je njoj komforno, da se ona ni ne oznoji dok peva. A veruj mi na reč, setit ćeš me se. Kad ti se to dogodi, taj kvrc u glavi, kad ti tih pola tona više budeš pevala, bolje ćeš se ti osjećati. Marija, izvoli. Sve rečeno. Dobro. Snežo. Kandidatkinja broj 2. Kod tebe se osjeti ta nesigurnost. Tebe treba neko dobro da nagradi i ti bi otpevala, ali ono u fulu dobro. S tim što ja mislim da je i ovo bilo dobro, dobila si moj glas, jer se vidi da si potrudila se, intonativno si bila po mom mišljenju dobra, ali ta nesigurnost, tu se utišaš, jel imaš strah? To dobro, je ono Viki, što moraš da poradiš na tom. Praži, hvala. Činjenica je ovo što je Ana rekla, da je to tačno za Melani. Ja se borim da joj to izbijem i mislim da ćemo u sljedećem krugu uspjeti to, pa makar došle Melani, to ne znam kako. Melani, pjevaj ko da ćeš ispasti. I onda ćeš biti prava. A Bosanac uvek mora da baci nešto na račun mentora, pa bilo to istina ili ne bilo. Dobro, ali čena je sve. Pa ne, ti si savršena, Viki. Ja jesam, naravno, Bosanac. A za Milija da kažem, a za Žibicu... Ne treba ništa da kažeš. Kako ne? Samo za tvog mentora pričati, za svog kandidata. Ne pričati za tuđe. Tako je. Arijana, poslije uspeha prvog kruga mojih kandidata, takav jedan animuzitet se javlja kod žirija. Ti si danas prošla i sve je bilo okej, a ovo je sramota i nepravda. Vidi, Arijana... Ja ti se izvinjavam lično u moje ime. Znači, bez ikoga, čak je i Popović to potvrdio odmah. Čim je završilo, nije mogo da veruje o čemu se radi. A ovo ne mogu da iskontrolišem. Ne, naravno, ne znam o čemu se radi svojim ljudima. Čekaj, Mili, ja bih te pustio, Arijana. Vidi, ja u sljedećoj sezoni napravit ću ozbiljnu selekciju ko će se takmičiti u ovoj sezoni, ali bi voleo da se prijaviš, da dođeš, zato što znam da ćeš od prvog kruga daleko, daleko bolje biti. Ali po meni si bila danas sasvim dobra. Čak i odlično. Devojka je prošla, osim žirija. Eto, završili smo na kraju sa lepim i ohrabrujućim rečima. Devojke, hvala. Tebe očekujemo u narednoj sezoni. Bilo bi lepo da nam se pridružiš. Što se Melani tiče, ovo je večeras bilo za 6 glasova, ali neka bude to još bolje u narednom krugu. To se odnosi svakako i na tebe i na tvoju mentorku. Hvala na ome što ste nam priredile. Nastavljamo dalje sa muzikom, jer je konačno vreme da se ova priča prekine i nastavimo sa lepim tonovima.